Kako se stavlja kondom? Prva stvar, nežno otvorite kondom, nemojte, ne znam, zubima, ključevima i slične priče. Šta je bitno? Kada otvorite kondom, znači, poenta je da ovaj krug ne smije bude su unutrašnje strane, zato što se onda neće dobro odrolati, nego je potrebno ovako. Bitno je da ovaj kružić koji vam pomaže da srolate kondom bude sa spoljašnje strane. To prva stvar proverite. Druga stvar, bitno je da držite za ovaj rezervoar i on uvek mora imati prostor, zato što jel te kada dođe do orgazma, potrebno je da postoji negde gde može da se napuni. Držite za rezervoar, prislonite na penis koji je već u erekciji, dok držite gore, vučete na dole, bitno je da vam ostane ovaj rezervoar i svučete skroz do dole, znači skroz do korena, zato što je isto bitno da vam ne iscuri ništa dole i ovde da ima prostora. Zaprati me za još korisnije informacije. Bye!